Pre svega zbog zaista najšireg i mogu da kažem najkvalitetnijeg obrazovanja koje će naši učenici steći i poneti za ceo život. U 21. veku, imperativ je zaista biti obrazovan, školovan i ponavljam, čak i ako se desi da neko ne upiše, ne završi fakultet, on će zaista imati najšire moguće obrazovanje iz svih oblasti i moći će da funkcioniše u savremenom društvu.